nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, gospodin Božidar Spasić. Bože, dobro jutro, dobrodošli. Narode, posle ovog sinoćnog žestokog obračuna... Evo, oporavljamo se. Ovaj, posle rata sa se rane previju, vidimo od jutra su nekima nosevi se spustili. Ali to je bilo i za očekivati. Ali Bože, moram da nešto da vam kažem. Pošto smo juče ispunili našu građansku dužnost, izašli na glasačka mesta, dali svoj glas, svoju budućnost, ja imam još jednu građansku dužnost. Shodno toga da ste vi ovde za bezbednost, ja moram da obavestim naše drage građane. Moja sestra Tijana položila vozački ispit i mislim da je korektno s moje strane, ja kažem ljudima, pazite se kuda se krećete, kako prelazite ulicu. Bože, vi znate koliko je to važno. Izbjegavajte ove delove grada. Izbjegavajte delove grada. Gde se Tijana nalazi? Kad vozi Košina sestra. Što je sigurno sigurno. Čekaj, da izbjegavamo tvoju sestru. Ali, hajde da uputimo čestitke, da kažemo hrabro napred. Tako je. Apropo toga, jedna moja prijateljica na Facebooku juče stavila. Vozio me brat po gradu. U jednoj ruci drži telefon, u drugoj ruci drži cigaretu, nogo menja brzine, ništa mu na kolima ne radi i kad mu ja kažem, hoćeš da te ja vozim, on kaže, jesi ti luda da me ubiješ? E, tako je. E, moja sestra divno vozi, samo ne zna gde je levo, ali dobro, naučit će, Bože moj. Naučit će, sve se nauči. Bilo kako bilo, čestitke su upućene, a mi zaista sada sumiramo utiske i cele kampanje i rezultate izbora. Mi ćemo do večeras, Rik je saopštio da će zapravo 24 časa je potrebno od trenutka zatvaranja izbornih mesta da se daju zapravo pravi rezultati. U ovom trenutku poslednje informacije koje imamo je da je, evo samo sekund, da su rezultati RIK-a na osnovu obrađenih 7712 od 8273 biračka mesta. Ubedljiva pobeda liste Srbija ne sme da stane. Kolega Mariću, za koga ste se vi pitali da li su stigle informacije o pobedi? Pa ne, ljudi se ovde pitaju kako je Ursula von der Leyen, kako je Evropa dočekala vesti o pobedi Vučića. Imamo snimak. Hajmo da čujemo. Evo snimak. Evo, Ursula von der Leyen, evropski parlamentarci, komesari, da imamo, stiže vest. Ali imaš izjavu njenu? Imamo sve da vidimo. Ajde vidimo, molite. Thank you very much and long live Europe. Čekaj, Božo, šta je ovo? Kaka je ovo diverzija? Čekaj, Božo, kao ti stručan. Ne, niko nije objasnio. Ja znam o čemu se radi. Ajde, Božo, ajde, Božo. Dva sata pre ovog kera koji se pojavio, naravno, neko im je podelio vodu da piju. Da? I u tu vodu je neko bacio malo praška nekog i oni su svi bili naduvani. U bukvalno smislu reći, ali najgore što su prvo vodu pili ovi tehničari koji su to namestili i puštali. Ti sećaš i za vreme... A čekajte, mi stvarno čujemo okca, nismo mi naduvani. Kao da srpski vukovi zavijaju u srednje Evropskog parlamenta. Isto tako je bilo, ako sećaš, kada je bilo ono za fudbalsko prvenstvo u Nemačkoj, kada su se pustili one seksi uzdasi za vreme izbora. Dakle, očito da neko po Evropi šeta, meša se, ne zaboravite, stigao veliki broj izbeg ima hašiša, ima kokaina, ima svega. Ovo je očito delovalo kao tako. Čekaj, ovi psi su otkrili neke narkomane, neke sumnjive ljude i onda su... Pa, viš da laju na sve. Ja sam ti rekao, svi su pili tu vodu, jer ovde su sve go, kako naš narod voli da kaže češatori. Dakle, svi, ako im daš džaba vodu, oni će da uzmu i vodu džaba. Znači, ajde da ne govorimo o onim evrima koje smo videli po patosima. Dobro, kod nas nema cenzura, evo, pustili smo i ovo. Da, ali odlično je... Iako kaže Ivica Dađe, sam ja narodni neprede, sumnja u lice. Ja sam jutro čuo to i iznenadio sam se. Ti znaš da i ja često dolazim kod tebe i baš mi fino sarađujemo. Ja sam svaki put kad sam došao video Ivicu kod tebe i kad sam čuo da Ivica kaže da ti njega ignorišeš, da ga nisi zvao i tako dalje, prvo me čudi, on je jedan... izuzetno iskusan političar, kako sam kaže, da li on stvarno misli
da će Happy, Pink i ostali da su doneli pobedu na ovim izborima. Ovo je samo pomoćno sredstvo ljudi u kome ljudi već vide, vi nešto kažete, ali oni su i pre izbora su ljudi znali da će glasiti za našeg predsjednika Vučića i to je bilo svima jasno. Prema tome, čudi me da je tebi jutros ono što smo videli, ne mogu da verujem, jer ja sam skrenuo pažnju. Skrenuo javno pažnju. Svo vreme su za upravo Ivicini ljudi. Svo vreme kampanje. Oni su koristili ime predsjednika Vučića. Oni nisu izneli ni jedan novi program, ni jedan, ništa, oni su govorili. Mi ćemo sa SNS-om i sa Vučićem da nastavimo da gradimo Srbiju. Mi ćemo da nastavimo sa njima to i to. Ja kažem, pa ljudi ovi koriste ime Vučića da pozivaju građane da zbog Vučića glasaju za njih. Pa neće to, to neće moći da prođe, ne može, to, vi to znate, to nije bilo. Tako da me čudi da ljudi misle da su televizije odredile, da su televizije odredile. Tebi bi ovdje bio u studiju neko 24 sata, 20 dana, pa da vidiš. A šta je bio, nije dobro prošao. Ovdje je bio 24 sata, ništa. Evo vam. Pa, evo Čeda Jovanović i on je bio. I stvarno, stvarno pa Voja je iznosio i program i govorio Čeda Jovanović, ma ko se nije bio? I ništa, dakle, ti si im dao otvorena vrata. Evo vam, gospoda, ako vi mislite da ćete pobediti time što ćete ovo, televizija Happy, veoma gledana poslovno. Božo, a koliko kampanja, konkretno kampanja pred izbore, može uticati na promenu mišljenja i promenu odluke glasača, ne samo Srbije, nego inače kada govorimo o Srbija ima podeljeno, to što eksperti govore, ja ih od sinoć slušam. Dakle, Srbija ima podeljeno neko svoje biračko telo koje generalno traži, Srbija je zemlja koja traži lidera. I kad mi to budemo shvatili, mi moramo da kažemo i ovima opoziciji. Misli da su bili prošli izbori, kad sam ti ako tvoje misli rekao, slušaj, ovaj Jeremić, ne znam, Đila su isto, ova Marinika i ovo. Oni su mladi ljudi. Oni treba da uču još. Učite ljudi, gledajte kako se pobeđuje. Tek na sljedećim oni treba nešto od Đila, niste ništa nešto ljudi da naučili. Vi ste jednu vrednoću. Da, ma nisu, evo, mala Katarina je išla, ja sam oduševljen njenim nastupom ja na predizbornim mitin. I ti vidiš, ona sama zna. Ja je vidim kad ti pokažu lice, kako ona atmosfera kad ulazi Vučić u salu. Ti osjećaš da nešto se događa u ljudima. Oni žele da svog lidera pozdrave, da mu kažu Srbija je htjela ovim putem da mu se zahvali. Evo, želim da samo nešto dodam, pošto sam eto bila deo te kampanje. I da vrlo često govore kako je sve namešteno, kako su plaćeni. To takvu emociju ne možete da plaćate. Ti si išla od grada do grada. Tako je. I zaista moram priznati da sam ja bila iznenađena i fascinirana. Često smo gledali onako one klipove na društvenim mrežama kako baki i deke poštuju. Zaista poštuju predsjednika i kažu, ali stvarno mi ne bismo bez njega imali ništa. I mi sad možemo misliti da je to napravljeno, da je to izmontirano, da je to negde. Međutim, iskrena emocija se osjeti. Ljudi zaista, kada se pojavi Aleksandar Vučić, prosto ljudi reaguju srcem. I posebno stariji ljudi koji imaju neka iskustva životnog, imali su i političkog, između ostalog, razne strane su bile, prolazile, dolazile. To ne može da se izmonti. Ali onaj njegov ulaz koji upravo bude kada se neko obraća, znači, dokazuje, odjednom, ja sam bio na dva ta, ali ja sedim u publici, slušam i gledam, odjednom se događa nešto što bruji, odjednom glasuje, čuješ ljudi, evo ga, onda nastupa jedan haos u oduševljenju. Dakle, ljudi obožavaju Vučića, ali ono što nas posebno raduje jeste što sam ja video da je on izuzetno uspešno to vodio. Imao je govore koji su bili fantastični. I ako ste primetili, a ti si gledala to, početak te kampanje gdje si išla, to je išlo ovako stepenovano. Zadnjih četiri mitinga počeš i ne znam gdje su bila. On je digao narod na maksimalni nivo i onaj njegov poklič, ja hoću maksimalnu pobedu. I tako je bio. Evo, ja sam rekao, ako predsjednik Srbije traži da ljudi maksimalno podrže, on će to da dobije. Ja sam napisao pre 10 dana, on će to da dobije. Zašto? Zato što je zaslužio. A postoji još jedna stvar, prosto recept dobre kampanje. Slažemo se da su ljudi odlazili od vrata do vrata, da su svi
u toj stranci, od ministara do samo simpatizera SNS-a, zaista imali tu potrebu da odu kroz celu Srbiju. Predsjednik je sam lično odlazio od kuće do kuće i pozdravljao se sa narodom i slušao njihove probleme. E, to je ta razlika i ta gradacija što ste rekli u samoj kampanji. Čuo je, osjetio je šta ljudima treba i ljudi su to osjetili, želeli su da uzvrate. I to je ta atmosfera. Ja sam rekao, on je otišao u Novi Pazar, recimo. To je bastion Erdogana i bastion Bakira Izetbegovića. I on je uspeo da pored njih dvoje ubaci srce Srbije. I da vrati. Ej, vratio je. On je pokazao zapravo Bošnjacima, evo tako da ih nazovemo, ja ih zovem muslimanima. On im je napravio puteve, omogućio im život. On ih je vratio da shvate da je ovo njihova zemlja i onaj odgovor njegov fantastičan. Možete vi ovdje da aplaudirate i Bakiru i možete Erdoganu da aplaudirate. Ali ja ću vam napraviti ovaj put. Ja ću vam sazidati dom, popraviti bolnicu. Nema tu Erdogana i ovoga. Dakle, taj potez iz tog dela. I onda, recimo, za mene jedan utisak koji je ostavio sinoćno ono promocija fantastična, jeste Miloš Vučević, fantastični Miloš Vučević, mislim, briljantno je, ide u stopu za predsjednikom. Dakle, Vučić izlazi i kaže u Vojvodini, a ti vidiš Milošu se već smeška brk. To mi je tako bilo simpatično, jer predsjednik kaže, Vojvodini smo pobedili ljudi bez ikakve, a Milošu se smeška brk, dakle, dobio je Vojvodinu, verovatno, šta su sve, koliko su ljudi morali puno da rade, i najveći problem zapravo predstavlja ovde Beograd, ja ne znam zašto to predstavlja problem. Naprosto tu su najveći resurs. Ali Srpska napredna stranka nikad nije ovoliko dobila u Beogradu. Ovo je najveći rezultat. Ljudi to ne znaju. Ne, ljudi ne znaju da je ovo maksimuma u Beogradu da se dobije. Ovo više ne može. S obzirom na činjenicu, jedna rečenica. Ja lično mislim da kad govorimo, ne moramo u Beogradu govoriti, da govorimo o Srbiji, da su za ove, kako se zove, protiv nasilja, nešto je tako, da su za njih glasali samo oni koji su izašli do gazele. Ostali niko nije glasao. Ti vidiš po glasovima. Oni su vrlo slabo prolaze svude i njihove face juče. Na sinog face kad su sinog izašli. Oni smatraju da izvan kruga dvojke i ne postoje ništa. Dorćol, Vračar, Savski Venac, to oni misle, to je naše, kako mi tu. I tu kad ti Vučić zvekne šamačinu i dobiješ više glasa od njega, onda on, šta da radi? Kako da se opravda? Pazi, neko je trošio nečije pare. I ti juče gledaš, recimo, neću da kritikujem, ali gledaš, recimo, strane ambasadore, posebno ovih iz NATO zemalja, okačili ovde ovolike bečeve. Kad su u ovoj zemlji, evo ti si, Mariću, stara lisica, kako kaže ovaj Dačić, ti jutros kaže, vi znate ovo. Dakle, kad su ambasadori bili nadzorni organi, oni su imali svoje ljude. Toliko je bilo stalo nekim ambasadama zapadnim da se Vučić porazi, da su čak i ambasadori ušli i išli od biračkog mesta. Šta ti možeš? Evo ti si, mi smo glasali. Šta mi možda vidimo na biračkom mestu? Ne možemo ništa. Daj prst, daj listić, daj ličnu kartu i tako daj. Dakle, ali on ide i vrši pritisak. On ide, znači neki pritisak vrši, to sad treba ustanoviti, naravno, onaj ko se razume u to, kakav je to pritisak, ali to su te pokušaj da se pokaže, mi smo uz vas, mi smo uz vas. Sutra će da lupaju u leđa rukom, Vučiću, da kažu bravo, bravo. Ali suštinski, svi resursi zapadnih službi su bili stavljeni ovoga puta u njihovu, čim se recimo jedan ambasador pojavi na biralištu koji gleda da li ti bacaš alo bre, ambasador, pa to je bukvalno, tako da to je to. Još iz Jugoslavije, one velike, ozbiljne, poštovane stručnjak za psihološki rad, za razne političke projekte i bez obzira što mene napada i da sam neprijatelj. Dobre, da, ne mogu da verujem. Ali evo, ja se spremam za nove političke poduhvate i evo, već sam našao jednu novu platformu i sa ovom platformom idemo u budućnost. Evo, njemu vodim sljedeće izbore. U Prijedoru je održano svjetsko prvenstvo u jedenju čvaraka. Jeli su i muslimani, i Hrvati, i Srbi. Niko nije pravio pitanje. To je jedno bratstvo, jedinstvo, Božo, kao ono Jugoslaviji. Evo, to je moj novi projekat na Zapadnom Balkanu. Da pustimo ovaj projekat politički, pa ćemo ići dalje. Molim vas. Osim toga, ja glasam za ovo. Evo, Korša koja je vodila te nezaboravne
sajmove, duvan čvaraka, u Valjevu. Znate da nisam nikad vodila... Čekaj, nisu ti... U Valjevu nikad nisam vodila sajam duvan čvaraka, a to je sve što sam ja u životu želela. Širi dezinformacije. Širite dezinformacije, znala sam. Čekaj, tebe nisu... Vama ću voditi kad budete bili na čelu ovih čvaraka. Ne, idemo na ovo svjetsko prvenstvo. Ovo su obični čvarki. Čvarkom kroz Srbiju. Suština ovoga svega je... Čekaj, svi obrastu jedni su i muslimani jedu čvarke. Svi jedu čvarke. I uživaju. I uživaju. I to jedu, ali to nije samo ovo što je snimljeno. To jeste tako. To jeste tako. To je moja nova politička platforma. Postoje neki ugljanini, neki ovi, neki ovi koji bi to... Ma jedu čvarke, svi, ja sam bio sa svima njima čvarke. Jedu bre i prasetinu i svinjetinu. I piju rakiju i sve. Evo, ja sam iz Haradina pio o šljivu i on je rekao da je prešao iz muslimanske vere. To je čuvana derviška porodica Haradina iz okoline Peći. Ima i kokoče. I da je on prešao u katoličku veru jer njega je Erdogan napao da učestvuje u orgijama i da se opija. I on je rekao, kaže, ovo za orgije nije tačno, ali ovo za opijanje je tačno. I mi smo pili ovu šljivku, kaže, najbolja je srpska šljivka. I on je prešao u katoličku veru da bi mogao da popije dovoljno. Pa da. Da mogu da lovče, kako naš narod kaže. Pa jeste, ali Božo, mi moramo to imati. Evo, nije slučajno Nestorović ovako dobro prošao. On je rekao da garantuje svakom Srbinu svakog jutra čašicu rakije i malo slaninice. I da doživotno će svi biti obezbeđeni. A da svaki čovjek koji dođe kod njega za neku lokaciju u gradu, za neko uknjiženje, morat će da mu da flašu rakije. To je čist račun. Jeste, ali ajde ga vratimo na izbore. On je sinoć dobio ponudu koja se ne odbija. E, izvinite, dobila sam poruku jednu koju moram, imala sam, evo pročitala sam. Kaže, Katarina, recite vašem zagovorniku da nije tačno da televizija ne pomogne za izbore. Dokaz je dr. Nestorović. Happy ga je izvukla. Zahvaljujući vama preleteo pozdrav. Dr. Nestorović, za vreme kampanje ni jednom nije bio gost Happy televizije. Evo, čisto da znate, mi jesmo njega volimo i bio nam je rad gost, ali za vreme kampanje ni jednom nije bio. Čovjek je stekao popularnost time što je vikao ono vakcinama. On je relaksirao ljude, on je opuštao. Najtežim vremenima, ali on je sinoć ušao u političke vode. I očito da se nije sinoć proslavio onom izjavom da neće ni ovamo, ni onamo. Znaš, tako je viko, ako sećaš i Janković, profesor sa pravnog fakulteta Sorbona, kad je on, ono, nada, ta njegova imala na beogradskim izborima 5%, pa rekao, znači, od nas je vrh jezičak. Tako i sad Nestorović je vjerovatno da kalkuliše, jedno je kad si ti ovde, pa mi pričamo o vakcinama, pa se šalimo, igramo loptu, pa se zezamo, što kaže, ali drugo je kad ti uđeš u političke vode i kada tebi predsednik poruči da saopštava svoje pobede. Pobedu, kad saopšti, mi ćemo da vidimo, ponuda je, evo, Nestoroviću, svakako da će ta ponuda biti prihvaćena. On je razuman čovjek. On je gospodin. Pritom, moramo čovjek da imamo u vidu da je dr. Nestorović bio u kriznom štabu. Mi znamo da je on bio u kriznom štabu, da je upravo predsjednik Vučić njega i među prvima i pozvao kao stručnjaka u trenutku korone. On je povučen i on je sam na kraju otišao iz kriznog štaba jer ga je upravo napala opozicija da je šarlatan, da priča gluposti. Napali su ga. Tražili su se ukine naša televizija jer puštamo on Nestorovića. On je saradnju imao u dobru sa kriznim štabom i sa strukom koja je bila na... Ali sinoć kada je Nestorović to rekao da on neće, čovjek mora sada se obrani. On je rekao sto prevaranti. Onda su ga odmah pretvorili u heroja tamo. Nestorović neće ni sa ovima ni sa ovima. Ajde, vi čuli što je Kesić rekao za njega? Ajde da čujem pošto. Režija, molim vas, pustite, gledalci ovo verovatno nisu ispratili. Kesić, 24 minuta. Zoran Kesić. Jel to gledamo sad zabavnu emisiju? Ne, on nije zabavna emisija, ovo je nakon izbora. Ovo je glavom i bradom, likom i delom, Zoran Kesić. Samo još ovo... Evo, i oni njega ismejavaju kao ludaka ga predstavljaju, a onda traže da ih on podrži. A posle kukaju ako ode ovamo, ako ode ovamo. Upravo je Nestorović, bre, što je rekao to. To su prevaranti, da je to. Naš narod je definitivno ljudi shvatio onaj poziv koji smo dali. Mi koji se, što kažeš ti, mi se razumemo u to, ljudi, mi smo prošli toga i toga. Slušam sinoć onog Milivojevića, kaže, ovo su meni 17. izbori. Koji, bre, 17. izbori? Pa šta, na kojim si izborima pobedio, samo kaže jednu reč. Dakle, naš narod je shvatio, to postoji, mi koji se bavimo time, kažemo, majka svih izbora
u ovoj zemlji, to su bili jučerašnji izbori. Zato što je dat mandat predsjedniku Vučiću još 4 pune godine, lepe godine dobio, ja ne bih volio da sam u njegove kože zbog toga, 4 godine da stvarno zaokruži taj proces. Političke stabilnosti. Tako je, da zaokruži proces. I sada kad mi imamo, već imaš najave, one su sinoć na tim televizijama gdje je bio i ovaj Kesić, one su pohisterisali. Pa zar vi nećete da protestujete? Pa zar niste išli? I ona jutros kaže, nisu smeli da se sklone, si video to, ne znam, kaže, nisu smeli da se sklone opozicionari kad je Vučić saopštio one rezultate. U ponoći pokupili se, kaže, otišli kući. A šta si hteo? Da idu da se biju? Pa nema više bijenja. Izbori su dobijeni kako jesu i tako jeste. To je volja naroda. Dakle, ne može, oni ne mogu da se oni su, malo su se i Đilas i ostali zaneli onim šetnjama. Pa su mislili, da, vidio si kako je to bilo ono pokvarenjački, da se polako uđemo u taj pokret šetnje. Ljudi su izašli da šetaju, bilo lepo vreme i imali su... Ne, oni su mislili da šetaju kućiće i da šetaš kućiće i merkaš da vidiš koja grupa će uz tebe. Evo, ti šetaš kućiće. I sad zamisli, evo, šetaš... Šta imate proti nas što šetam u kućiće? Pa evo, i Boža šeta kućiće. Šetam Melaniju, moje kućiće se zove Melanija, Jack Russell, divno kućiće. I sad ja na Tašmajdanu, na klupi, kako ti Kjer može da... Ja sam koristio Kjerove kućiće u svojim operativnim akcijama. Mi smo imali jednog našeg operativca u Nemačkoj koji je išao da pljačka ove stanove Ustaša i donese nama ovo što ja posle Mariću dam. Dokumentaciju silnu. Ali kako je krao? Tako što uđe u soliter ili zgradu gde Ustaša stanuje, a za to vreme njegova žena Nemica šeta pudlicu. I ako naiđe neko ko će da uđe, ona mu daje znak cim na onu pudlicu i ona počne da laje i na taj način... Kao u Evropskom parlamentu ono kad laje. E tako, pre izbora ja šetam sa mojom Melanijom kad jedan vrlo značajni uglednik koga sinoć nikako nisam video na televiziji sa naučarima, objašnjava drugome kako bez Amerikanaca neće moći ovi izbori se dobiju. Znači, znamo o čemu se radi. I evo, ja sam rekao agentu FBI-a. Znači, on govori o agentima FBI-a koji su uključeni, bili ovaj izborni proces. I moja Melanija našla nešto tu da se muva, ja šatro drži, ne daj ovamo namo. Saznao sam mnogo stvari gde oni, šta se radi? Zašto Mariću pričaju u parku? U parku. Zašto? Misli da ga neko ne sluša? Ili tako dalje. Znači, bili su puni Topčiderski park na Kalemegdanu, gde je blizu Francuska ambasada. Čekaj, ti si mogli da vidiš... Kuće i vidiš sve što... Vidim, lepo uđe ovaj u ambasadu. Evo i Katarina, kao tajni agent. Ja dva komada imam, imam bandu, imam rad. Imaš onda dvostruku mrežu, imaš obavešteni kontra obavešteni. Ali ovo nije šala, znači. Ovo su veoma ozbiljni izbori. Mislim, sinoć koji je mogao da vidi predsjednika i da ga čuje, on je jako ozbiljno shvatio. On je uložio toliki napor da ne postoji trenutno u svetu političar koji bi uložio toliki napor, ali jednostavno ono što je interesantno, Vučić je imao ljudi šta da brani i šta da ponudi. Ako mi neko kaže, evo i vas dvoje, šta je ponudio onaj otporaš Milosavljević, kako ubeš ime, šta je ponudio onaj Aleksić iz Trstenika koji nije u svom selu pobedio. Možete da zamislite. Njihove žene, unuci i stričevi nisu glasali za njih, a hoće da glasa ovde pola Beograda. Pa neće moći ovog puta. Sva čestitke, ovo je briljantna pobeda, ali napominjem, briljantna pobedi Aleksandra Vučića i njegovog tima. Da nije bilo Aleksandra Vučića, bilo bi mnogo teže. Ljudi iz stranke su se zahvalili što je i ovoga puta nekako se predsednik založio i povukao celu stranku. U ovom momentu sa sigurnošću možemo reći Vučić drži Srbiju na sigurnim i stabilnim nogama i ja mu se zahvaljujem na tome jer sam i ja zadovoljan što ću imati sljedeće 4 godine prilike ako bude zdravlja i svega da živim u njegovom mira, stabilnosti i napredu. Samo predsjedniku Vučiću treba svi da se zahvalimo na ovoj fantastičnoj pobedi. Hvala najveće. Mi nastavljamo dalje. Srpski prijatelji u Kini